da žene i to vodi, i to vodi, kad ja vidim jednu ženu koja je navodno, koja je navodno ranjena, evo sad ću vam pogledati, koja je navodno ranjena, dođe ovako i dominira sa pura energije i sa ostakom. To tako samo delo. Maja, kad im se ugovara, kada što zna kako istupa večeras kada je moj rodina lava. Da, ti su u tom duhu. Ja predlažem da pređemo tamo. Ja predlažem da pređemo. Može? Evo, Ana, srećen ti rođendan. Hvala. Jel brojiš rođendan ili ti godine nisu bitne? Pa, godine mi nisu bitne kao broj, ali se trudim da iz godine u godinu budem sve srećnija, tako da sa te strane jesmo, ali kao broj ne. Mislim da su stvarno godine, što se kaže samo broj, tako da sam ja odlučila ove godine da stoji upit. Znaš, uvijek sam gledala, pa što ljudi stave upit i što ne stave broj godina i onda sam došla ja da se stavila upit. Jel osjećaš godine? Ja kao da sam se vratila u nazad, tako da, da smijem da slažem, ja bih stavila neku svećicu tako, pa nemam primjer, 22. Jel da? Razumemo se. To je to, onda me razumeš. Šta si poželjala sebi, ali da nije ono kliše, sreća, ti sve to imaš. Ti znaš da ja tako nikad ne odgovaram, ali više, ja uvek. Jel da, zato si je naglasio. Pa, stvarno sam poželjala da mi ova godina bude kao prethodna, jer mi je prethodna bila prelepa na svakom polju, tako da ne bih se bunila da bude ista, pa ako bude bolja, još bolje. A kao što znate, u emisiji često ugostimo i neke astrologe, numerologe, rekli su mi da mi ovo, kako oni to kažu, neka presudna godina, pogotovo što se tiče posla, kažu od septembra, ne znam ni ja šta, ova godina je moja do polovine 2024. Sad sve što iskoristim, iskoristila sam. Sam toliko počela da verujem od tog trenutka astrolozima i numerologima. A šta je to što priželjkuješ da budeš, da se desi što oni govore, a da bi bilo tako veliko u tvom životu? Pa oni su rekli da će na svakom polju biti, ali posebno što se tiče posla, ne znam, jel slutite vi na nešto? Evo ja ću da slutim da ćeš biti možda neka nova voditeljka za ovdje. Pa učestnika. Ali on odmah voditeljka. Odmah voditeljka. Pa i ovog puta na te visoke stvari. Pa i učestnik, Boga mi sad je elita. Sad je elita, tako da šta god da znači, bude, bit će dobro. Znači, ti sa Mirčetom suprugom ulaziš u elitu. On je pevač, ti voditeljka. Pa da ne bude previše odjednom. Pa koliko sam puta rekla, pa neću, ja ću da... Šalim se, naravno, šalim na stranu. Kakav god napredak u poslu, pa i onaj mali, meni će da znači, ali ja mislim da sam nekako i trudim da napredujem i vi ste tu od nekako od kog sam počela i slobodno možete i vi da kažete u početku i sada. A ono što kažu ljudi, nebo i zemlja, ja priznajem, nije me sramota da kažem da sam napredovala i eto, ja bih voljela da je u narednoj godini napredujem kao što sam i ove tri. A da li si Ana povodom ove večeri pravila neku selekciju gostiju, kada, pošto obično prave ljudi liste i to, da li postoji nešto što si prema čemu si gledala ili si... Pa ne, zvala sam ljude sa kojima se privatno čujem i sa kojima privatno imam, što se kaže, kontakt, tako da neće biti previše ljudi, ali bit će odabrani ljudi. A je li imaš kao, Marija, imaš kao Marija Kulić listu zabranjenu? Ne, mi ne želim da ih... Nemam, možda da sam bila u realitiju, možda bih imala, ali nekako sama nemam. Ja ne bih imala problem da kažem mi imam nekog koga ne bih primila da uđe večeras da slavi sa nama, ali nemam, a ja bih se i obradovala da dođe neko ko nije poznat, to znači da je stalo da dođe na rođendan, tako da... Ajde vidimo koga ćemo da zovemo sad. Znači, imamo da puštate prije nego što stignu. I kovertu, naravno, ako da nesete kovertu, dobro ste došli, mislim, šalim se. Da li si možda pozvala Milana Milošević? Jesam, ali Milan je na moru, tako da će izostati večeras, ali pozvanje, ja sam bila kod njega na rođendan i prošle godine i ove, ja se s njim družim privatno, tako da ne gledam šta se dešava poslovno, da li je on u kući u kojoj radim ja ili nije, pogotovo što naravno da Pink sigurno nema ništa protiv da Milan dođe meni u goste na rođendan ili ja odem njemu kao što sam vidio i ja sam i bila kod njega u gostima na rođendan, ali eto šteta, on je na moru, mislim šteta za mene što nije tu, ali on definitivno uživa trenutno. Šta ti je Mirča kupio ove godine za to? Da kažem. Kaži, vidiš kako? Pa šuška se.
Ja ću reći Čuška, sad vi razmišljate šta je. Da li je to nešto što si ti htjela ili... Jeste čuli? On je došao meni i rekao, šta ja tebi da kupim kad ti si žena koja sve ima? Ja rekla i moja sestra, evo smeje se. Šuška se kao šuške ili... Pa ne znam sad, ja sam namjerno rekla šuška se, pa sad svašta može da se šuška, je li tako? Tako je, tako. Evo ga naslov, šuška se. Šuška se i od drugom decetu. Pa tako se šuška. Čipam, njegovog ispravnog braka. Ne znam, ja nisam trudna. Nisi trudna. Ti mi svaki put to pitaš. A ja, meni kažu da sam smisala. Ti si rekla da za novu godinu želiš još jedno bebe, još jedno bebe. Da li je to u naredni godin? Pa, za sada ne. Za sada ne, želim naravno drugo dete i treće, ako bude da, ali trenutno, rekao sam astrolozi postao ove godine. Zašto si se tako nasmijao? Zato što je kod njega ista situacija. Majka, isto, da, ali da li je to teško biti voditelj? Naravno, mislim teško. Znači, odgovornost, ne možeš... Ja mislim da roditelji ne treba... Ne trebaju da se odluče na taj korak i eto tako. Moraju da budu svjesni šta ih čeka i s obzirom da stvarno dosta radim i vi znate i koliko radim i koliko se krećem, ja mislim da ja u ovom trenutku ne bih mogla da se posvetim dovoljno jednoj bebi i onda da i ne treba u ovom trenutku da imam, a hvala Bogu, moje dete ima 7 godina, veliko je, zdravlje Bože, u septembru kreće u prvi razred, tako da onako posvećeni smo njemu i bit će vremena i za još neko. Kažu, imam vremena, zato što je upitnik. Da, na tvom rođendanu se okupi dosta i začukara i voditelja i da posle svi idete na neki aftu. Pa to je istina. Kim si se čuo? Ja ne slišam. Sa kim si se čuo? Imam informaciju. Pa uvek ti, imaš te glavne informacije. I to si sad rekao, nadam se sreća, samo vi se trenutno tu. Pa, i više miliona ljudi, ali nije sad. Iskreno ti kažem, ide. Pa kako dobro? Malo si popio, verovatno malo se... Neko malo, neko puno. Valja, tako se valja. Valja se, valja se spram godinu. Tu dozvoljeno da muže da ima ili nije? Ja mogu da kažem za svog. Da. Ja njega teram da pije kad idemo negde, on neće. Ja se nadam da će večeras da popije. Aha, pričaš za alkohol? Aha, ja sam mislila da me pitaš za alkohol. Pa, dozvoljeno je. Mislim da će ići. Evo sad, mislim da će ići na after i... Svi ćemo ići, sad kad si rekao, mislim i pustit ćete ovo novinama, sad ne mogu da izbjegnem da svima kažemo idemo na after. Ja moram da te pitam, poznate si po veoma provokativnim fotkama, sve su onako kupaći kostimi, sve naglašeno, svi atributi, kako reaguje suprug na to i da mu smeta? Evo, mislim imamo priliku da ga pitamo, Mirče, pridruži nam se. Nije očekivao, da. Sad reci, ja više ne mogu da odgovaram na pitanje. Suštinsko pitanje. Da li ti smeta? Dobroveče. Jel ti smeta? Pa, što sam u kućeći? Što mi smeta? Da li ti smeta i ta propuća i da li je prosto javnije posao u pitanju? Da li mi smeta, izvinim se. Provokativno, nije manje, provokativno potpuno. Pa dobro, provokativno, lepo žena, zašto se ne slika da a to što svi žele kad vide ti pratioci, muški, oni prosto polude. Kako na to gledaš? Instagram je pun bukvalno tako fotografije, mislim, to je danas onako više mini, jednostavno svi se slikaju, ništa nije, realno. Instagram je takav dan u današnje vreme. Ali ovoga ti zavisi da li ideš na after, pa ti vidiš. Da. Ko ide na after? A reci mi, je li provjerala telefon ili ne? Ne. Stvarno? Ko da vidiš šta će da kaže? Znači kako mi imamo skroz nam je drugačije vreme spavanja. Ja kada spavam, on je budan. On spava, ja sam budna. Ali mu dve smene. Ali ja nisam proveravala. Treba. Pa da li možeš nešto sakriješ od mene pa vidi s kim se družimo? Vidi s kim se... I to ćemo da ispratimo. Juče da si neka tako strahova od toga da će Ana dobijati informacije, da si viđen sa onom, sa ovom devojkom. Koji borave? Sa dana? Ne znam, to mora dana. Bolje čekaj kada popijem nešto, sam iskrenija kada je vizija. Stvarno. Kako da i da vređam. Ne vas, naravno, nego osobe za koje me pitate. Te lepo slikam. Bože. Šopićka, zašto si besna tako?
E, besna sam zato što sam malo pokisla, ali ne može mi naravno ni kiša, ništa, tako da sam se nekako dobjegala. Hvala Bogu, malo sam povela sa sobom, tako da imao ko da mi drži torbu, cveće i imala sam na pogledu sve. Nalaktim. Da nema muškaraca? Nema, nema. Pa dobro, nema, nema na kaldrmama. Nema javno, ali ovo privatno... Da, ima, naravno ima. To se ne menja da uvijek ima muškaraca. Mislim, menja se muškaraca, ali se... Nemenja, tako stoji, šalim se naravno. Redko kad izlaziš u javnost sa majkom, da. Ovo je retka situacija, da. Šta ti ona kaže kad vidi ovoliko novinara, paparaca? Kaže, moguće da si ti bilo kom interesantna, znaš, kao ti kao imaš nešto pametno da kažeš. Šalim se malo, pa ništa, ona je i navikla donekle, ja redko stvarno idem s njim negdje u javnost, ali prosto volim nekada da mi ona pravi društvo na nekom koncertu, naravno kada ona voli da sluša nek pevač, idemo zajedno, idemo na rođendan, to što smo zajedno na rođendan, što ona mnogo voli Anu i Ana i ja smo više od koleginica, prijateljice smo, tako da masno puta su one i sedale zajedno i provodile vreme, tako da naravno... I ogovarale te, verovatno. Naravno, e pa, baš što se kaže, jes, jes, da. Varaju, šta to pričaju? Znaš kako, ja umem da se ne javim po 2-3 dana ni majci. To je svima nama poznato. Da, ni drugarice, onda one koje, ili ona živa, onda kao Kiva kaže ne znam, ona kaže ne znam ni ja. I eto, uglavnom ja se javim kada dođem sebi. A gde budeš pa se ne javiš? Šta to utiče na tebe da prekineš kontakt i da se ne javljaš 2 dana? Pa, prvo ti kažem netrpeljivost prema telefonu, ne sad kao ja sam... Ne znam ni ja koji, šta i svi me smaraju, ali ja sam niko i ništa, ali me svi smaraju, stvarno smaraju ljudi, znači... Pa ko te to smara? Čekaj, ko te smara? Znam. Pa ne znam, ljudi, znaš kako, smaraju ljudi koji bi eto da budu u nekom kontaktu ili možda da se druže, to samo zato što žele da me pitaju ko ulazi u zadrugu 7 ili ne znam. E, jel te mole da ih ubaciš u zadrugu, da, sigurno? Da, tako je, ja mogu da preporučim nekog. Evo vidiš šta se desilo u koja slučajno. Sada kako je bilo Luje, ja sam imam u tu jedan obližni kafić da bi stao, da kažem, da bi stao ovaj haos. I devojka koja radi kao korobarica, i ona šopička, jaoj, dobro, ja sam te videla, ja mi ubacio u zadrugu. Da, i onda tako da ko zna, možda Anin rođendan baš i ova Oluja bude nekom pomogla i bude od koristi da ta devojka ukoliko bude ušla, ukoliko naravno je produkciju ubaci da bude zvezda velika. Tako da nikad ne znaš u životu šta može da ti bude smernica i šta može da ti okrene. A jel ti nude ono novac samo da uđemo ili ne? Niko pare ne daje, ne nude. E, pa to jeste problem. Da, ne nude. Svi hoće tamo da zarade. Na mufte. Ne, naravno, svi hoće na mufte, na poru, ali nema to šta, tamo možeš da uđeš isključivo ukoliko se dopadneš čelnicima koji odlučuju da li je neko eto podoban, a to se u stvari nikad ne zna. Evo, ja sam ušla kao skromna jedna devojčurak iz grada koji izlazi po stravima, pa sam sada ozbiljna ždaja. Jasno. Htjela sam da se smijem. Ja moram da se ne prepoznaje sarkazom. Mislim, kao... ne, šalim, znači kažem da nikad se ne zna ko može od sebe da napravi nešto. Dobro, ti si od sebe stvarno napravile ime i prezime u svetu voditeljstva. Da, jesam i mislim da mi je mnogo pomoglo to. Mnogi kao kako si izdržala, imala si, ne znam, napade, svađala se sa drugarima. Pa ja mislim da me nisu za drugari napadali, da ja ne bi imala priliku da se branim, a ja sam kroz svoju odbranu u stvari pokazala da sam, ne znam, elokventna, snalažljiva, dosetljiva i tako dalje. Tako da, sve ono što u nekom momentu nam se čini kao pakao, u nekom drugom momentu za par godina može da nam doprinese dobro i mogu da kažem da nekako postoje neke godine u životu, ja mogu slobodno da kažem da sam mi neke godine, da sam nekim prethodnim godinama postavljala pitanja, a ove godine koje su mi sada došle, recimo protekle 2, mi daju odgovore. Tako da, takav je budući. Sve ono što mi ranije nije bilo jasno, sad mi nekako jasno. Mislim da je vreme sve. Pa Ivana, bila si pre učesnica za tebi da. Iskustva. Sada kada bi ušla, kada bi se desilo, da li bi promenila nešto? Mislim, da li bi se drugačije ponašala, da li bi neke... Pa da, bila bi mnogo žešća prema nekim gamadima tamo, jer ja umem možda da budem zla, ali sam sažaljiva dosta. Žao mi je, na primjer, kad neko vidim da nema ili došao iz neke Selendre, pa tu pokušava da se probije, da bude poznat kao voditelj. I onda meni kao, kao šta zna ona, razumeš? Sad neću naravno da imenujem, zato što mi moja pozicija to ne dozvoljava i mislim da nije umesno, ali postoje naravno za drugari koji mislim da su zaslužili mnogo, mnogo žešće i mnogo više s moje strane, ali nekako sam bila sažaljiva, pa eto, sam se ujela za jezik i sada kad bi svašta rekla ne mogu, ali s druge strane, onda malo sam se emancipovala i malo sam se
ajde, malo sam sofisticiranija, ajde, tako mogu. Jesi se mnogi ogrešili od tebe za drugari? Jesu, zato što imala sam onako buran period u zadruzi poslednjih mesec dana, mogu da kažem najburniji. Bila sam omiljena među drugarima, a sad da li sam bila omiljena ili su se plašili, ne znam, ali tih poslednjih mesec dana kada sam ja i tekako dobila osudu gledalaca, kada me nisu podržali, naravno, zbog nekih mojih odnosa koje sam imala, koji nisu bili, naravno, za pohvalu, oni su se samim tim ogradili. Ja pamtim ko se ogradio, ko nije, ja mogu kažem, dve osobe su stajale pored mene, iako su gledalci svi tada bili pored mene i tada, tačnije sada, cenim te dve osobe i zato kažem, žao mi je sada što sam, naravno da volim svoj posao i u nekim momentima mi je žao što ne mogu da dobiju te seoske džuke ili ono što zaslužuju. A da li su se nakon što su postala voditelja, oni malo promenili? Pa naravno, šlihtare, znaš, svuda oko nas su šlihtare, šlihtare najviše ne podnosim, više volim i lažova i prevaranta i lopova, šlihtare i ulizice ne podnosim, tako da čim neko krene, mnogi zadrugari s kojima sam ja tamo bila dobra, pa sam prestala da budem jer sam u jednom momentu bila ogrožena, što je živa istina, ja sam to tek videla nakon izlaska. Mnogi su se ogradili u emisijama Narod pita, po intervjuima, mislili su neće od mene ništa biti, ali ja sam naravno vremenom, ne može ništa odjednom, bilo bi smešno da ja dolazim i sad tamo kao ja nekom nešto objašnjavam kada me narod nije podržao u tom momentu jer nisam bila dobro plasmano za Zadruge 3. Ali kako je sve došlo na svoje i opet ja mislim da sam ja pobednica Zadruge 3, slobodno to mogu da kažem, jer ja radim posao gde su koji sve skoro pobednici su plasirane, treće plasirane, hoće voditeljka, voditeljka i tako dalje. Tako da ja mislim da sam ja pobednica, mogu slobodno da kažem, svih šest zadruga i neskromna sam po tom pitanju. Znaš, i naravno da su te šlihtare promenile mišljenje, odnos sam ja dobra, ili im trebam, ili ja super si bila, bila si istina. Treba se to istina. Kada mi je značilo, a ne sada. Znaš, sad sam svima lepa, sad sam svima zgodna, sad nisam Đeljana, sad sam i ona Šopić bomba. Kapiraš, ona je pa ne može, sećam se ja svega. Tako da, ali mislim da to oni znaju, tako da ne dozvole sebi previše da mi se ni ušlitaju. Znaš, ja kako ne volim da vidim da se neko nekom šlita, tako ne volim verovali ne da se meni neko šlita. Meni čim neko kraja podilazi, ja sam uzmano šta ti treba, šta ti je. Znaš, ne brini se, neću ti niže. Tako da, eto. Ti voliš žestoka pitanja zapravo. Ja moram da te pitam, nedavno te, ne znam da li te neko pitao, Nataša Šavija te spominjala u svom intervju. Da? Ona je rekla da te tagovala neki video snimak i da si ti njoj zapretila tužbom. Ako ne skine taj video snimak. Šta se tačno desilo ovaj dano? Desilo se to da je ona objavila snimak gde je Stefan Karić nadamnom, Jovanom Bisavljević i Ivom, ne mogu da kažem vrši nasilje, ali smo se svađali. Znači ona, meni mnogo žao, prvo moram da se ogradim. Iako ne volim da se ograđujem, shvatila sam da moram. I neke stvari prosto sam uvela kao standardni, nikad se nisam obrađivala, ali moram da se obrađujem, meni jako malo da se njoj desilo. Devojka je skroz, što se mene tiče, na mestu, prema meni. Mene je samo izrevoltiralo što je ona upotrebljavala druge zadrugarke, uključujući i mene, za svoju borbu. Mislim da tu borbu treba sama da vodi, mislim da sud treba da sudi, a ne Instagram komentari. Ja mislim da mnogi ljudi koji, ajde da kažem, koji su nju... Mislim da mnogi ljudi koji nju podržavaju, ne podržavaju zato što ona žrtva nasilja, nego zato što mrze drugu stranu. Mm-hmm. E, takav utisak imam. Ja njega ne branim, niti mislim da sud apsolutno treba da mu presudi, ali nisam želela da budem upotrebljavana zarad skrnavljenja trećeg lica. Ja da sam osetila nasilje sa njegove strane, ja bi tada reagovala, ja bi tada podigla tužbu protiv njega, ja bi tada kačila te klipove koji nisu lepi, naravno svađa ljubavna, ali baš sada, mislim da je njoj koristilo u tom momentu da ona to objavi, ja ne želim da budem korištena i da budem, eto, da su uopšte upotrebe moje ljubavne situacije i zadruge, zarad nekog sudskog procesa i mislim apsolutno da sud treba da donese odluku. Mislim, vidim da svi automatski ponavljaju to, sud treba da sudi, sud treba da sudi, uglavnom jer nemaju šta da kažu. Ja imam šta da kažem, ali mislim da bi onda ušla u neki, da kažem, ušla bi u neku struku koja meni nije poznata. Ja nisam pravnik, niti diplomiram pravo, ali koliko znam, mislim da kada bi ja javno stala u odbranu i rekla da se tu nešto desilo, da se nije desilo, da bi narušila tu njegovo pravo na pretpostavku te nevinosti. A opet da ti kažem, ja sam neko ko je doživeo, osetio linč medija i mislim da ne želim nikom to, tako da eto, to je to. Zadruga 7 Elita, dosta pompezno zvuči, da. Imaćete od septembra i novu koleginicu Mašu. Da. Jesi upoznala, kako ti ona deluje?
naša koleginica radi na portalu i baš bavi se rubrikom zadruga. Prelepa je, perspektivna, mlada, ne poznajem je toliko dobro da bi mogla da kažem kako će se snaći, ali s obzirom ko ima da je posavetuje i u kakvu ekipu dolazi, tu ne može da omaši. Ona, Maša ne može da omaši. Tako da je njoj uspjeh sigurno zagarantovan, pa sada vidjet ćemo. Opet, mlada je devojka, podržavam da se da na televiziju dolaze mlada lica, lepa lica, nova lica, a ne vidim da svi živi voditeljki i voditelji postali sve škarti, neki otpaci, znaš, tako da mi je to smešno, treba neko nov, treba neko ko nije uprljen, ja sam prva imala turbulentno učešće, ali negde vremenom ti moraš da opravdaš to, da si ti zaslužio to mesto, tako da mi je drago da će neko nov, bez mrlje u karijeri, biti voditelj i eto, ja sam uvek tu voljna da pomognem i jedva čekam da vam nešto više kažem o Maši, ali trenutno ne mogu. Ti si sigurno za jedan deo član produkcije i sigurno da se toga, dosta toga i zna, i to je da ti znaš. Da li znaš neka imena koja će se pojaviti, ne tršimo ti sad jer znamo da nećeš otkriti, ali da li su to stvarno toliko pompezna imena? Jesu, iskreno ću ti reći, iako veliki šef to krije od svih nas, znam da ovo sluđi ono izlizano, ali to je stvarno tako. Negde mogu da pretpostavim i videla sam eto nekog ko je dolazio i mogu da kažem da kad sam videla te osobe, kolike su to zvezde i one će ući u zadrugu 7, da mi je žao što nisam učesnik. Žao mi je što neću deliti prostor sa tim ljudima, nego sam delila prostor eto sa nekim, ne znam, sa nekim, ajde da kažem, običnim. E sad moram da te pitam, kad si spomenula da svako radi emisije, svako vodi, šta misliš o Anđelinom? Anđela Đurišić isto ima svoju emisiju sada. Da li si ispratila i šta misliš o tom upadu u medijske vode? Ne znam na kojoj televiziji radi, stvarno ne znam ni šta vodi. Znam kada gledaoci naše zadruge, kada podele ekipe, kažu ona je rekla ovo, ona je rekla ono za Zvezdana, ona nije zajedno sa njim, da ja kažem stvarno nemam pojma, gledam te isečke, ne znam, želim joj svu sreću, mislim da njoj treba neki period da se ona oporavi, da bi onako stala na noge, i stvarno želim svu sreću, žao mi je što je diskvalifikovana, to je prosto bio njen izbor, nulta tolerancija je bilo što se nasilja tiče i to je veliki šef u sekundi i opravdao svoje reči, u koje naravno niko nije ni sumnjao, tako da joj želim sve najbolje, ali nisam to ispratila, ali mogu ti kažem da mi je drago. Čula sam da se bavi zadrugom u toj emisiji. Drago mi je što se sve televizije i svi portali bave zadrugom. Prosto mi je čast da radim na jednom takvom projektu kojim se svi bave. I šta ja drugo da kažem? Mislim, eto, želim mi svu sreću i naravno neka uspe. Da li ćeš, budući da je Zadruga 7 Elite vrlo brzo tu, od septembra već, da li ti znaš na kojoj ćeš već biti poziciji, koje ćeš emisije voditi ili kako? Ne znam, ja samo smatram da mene čelnici su stavili upravo u pravom momentu u emisiju u kojoj mislim da sam tek... Ja sam ranije uvijek mislila da sam ja spremna na sve, svuda bi se ja dočekala, svuda bi se ja snašla, ali oni prosto znaju, godinama su magovi u ovom poslu, tako da oni tačno su u pravom momentu mene stavili u određenu emisiju, u određeni format i u određenu odgovornost mi dali baš kako treba. Da je mene neko slušao, ja bi verovatno odavno propala. Hvala Bogu, nisam ja odlučivala o svojoj karijeri, odlučivali su ljudi koji znaju mnogo bolje od mene, tako da smatram da će mi pripasti emisije koje najbolje vodim, gde mogu najbolje snađem i gde mogu da se nadogradim. U stvari, ne da se snađem, ja sam snađena odavno, ali negde gde mogu da zablistam, a kad kažu zablistam, ne mislim kao voditelj, zato što vidim da mnogi voditelji danas greše misleći da treba da stave u prvi plan, da se oni pokažu kao veliki, elokventni lingvisti, lektori i tako dalje, i kao mnogo opasni voditelji, oni će da uđu da izrešetaju. Ne, poenta voditelja, i to sam skoro saznala, i mogu da kažem da sam grešila, je da za drugari kažu što više, da se oni pokažu što više, da njima daš prostor, da ti njih možda nekada nekim lupim pitanjima izvučeš nešto što i tekako oni misle i njihovu pravu reakciju, tako da pravi voditelj mora da zna kada da zaćuti, a ne da brblja, da brblja i da on bude kao nešto dominantan u odnosu na njih. Treba prosto da se sklopi i ja sam naučila da se sravnim sa drugarima i da se baš u momentu kada treba s njima poistovetim, a u momentima kada treba da imam autoritet, ja i tekako sam svesna da mogu u svakom momentu da ga postignem, eto. Super, hvala ti puno. Hvala. Samo to ono slika. Ja ću vas samo ovdje. Ćao, ćao. Majo, blistaš. Oba. Aha. Može. Krećemo. Majo, blistaš. Neko bi rekao da si ponovo zaljubljena. Nisam, pa ja sam tek raskinula i
prijem i sloboda, u nedelju ili ponedeljak idem na more, da uživam, da se odmorim i nastavljam svoj život. Tako da nema potrebe da padam u neki bedak, da se bedačim, jer mislim da nije vredno toga, tako da očekujte staru Maju. Maju, da li si mislila da je to se bila on to, da si se zgrasila konačno, da si ušla u neki taj zajednički život sa osobom, ili je prosto... Pa, znaš kako, nama je stvarno bilo lepo na početku, posle toga se to omaklo kontroli i nije bilo onako kako sam ja mislila da će biti. Mi živimo totalno drugačije živote, ja sam neko ko stvarno ne želi da provodi 24 časa u 4 zida, da radi neke stvari koje mi ne prijaju, tako da nemam šta više da dodam. Mislim da sam mi previše dala na značaj da bih se sada bavila tom temom kada je našom odnosu došao kraj. Deci mi ima... Vidjet ću. O tom potom. Šta znači sad o tom potom? Jel moraju neki posebni uslovi za tebe ili kako? Pa ne bih baš da otkrivam o tim stvarima. Ipak još je rano, tek sam izašla, a ja sam već tamo petu sezonu za redom, ovo bi bila šesta, tako da polako. Šta se priča da ideš na more sa Janjašom, šta se dešava? Ja sa Jaškom, pa Jaško je već na moru. On te čeka na moru? Ne čekam, nismo se čuli, ali idem sa Slađom, s ovom drugaricom, a možda se tu i Jaško što. Je li istina to prva ljubav zaborava nema? Dobro, nije mi bio prva ljubav, ali bio najveća. Ali kao velika rijaliti, da. Sada smo korektni. Ali o osmi govori više. Pa ne, ne mogu. Znaš šta što? Bila li te optužuje da si ti otišla posle emisije sa Janjušem, da ste imali vrelu akciju? Svašta. To nije istina, to je laž. Ja sam otišla u svoj stan, to što dečki ima paranoje zbog opojnih supstanci koje koristi. Stvarno, je meni žao. Treba da potraži stručnu pomoć, a ne da radi stvari kakve radi. On je najavio... Ima i halucinacije. On je najavio tužbu, ti si njemu kontra tužbu. Znači, definitivno idete na sud. A znaš kako, nema potrebe, može on mene da tuži. Već sam ukapirala da ima tu dozu tužibabe u sebi i da se bavi takvim spletkama. S obzirom da je dao moj broj telefona javno i da meni ceo dan telefon broji od... Ne shvatate kako to izgleda. Naravno da ću tužiti tu televiziju, YouTube televiziju, bezvrednu, koja se usudila da na takav korak da... da, javno, moj broj telefona, tako da će biti tužena i televizija, i glavni urednik, i svi koji su bili u tom trenutku za tim stolom. A sa druge strane, on je izneo informaciju, odnosno tvrdio da si ti njega pretukla, iskasapila, a onda imamo one poruke da on preti da će da se ubije. Vidi, ako je dečko spreman na to da priča kako se izbo, da skida slike sa interneta, da šalje fanovima, mislim da je to... Da je to stvarno smešno, da uopšte komentarišem, da, jesu imali svađe, jeste bilo nekih situacija koje nisu okej okay, i sa moje i sa njegove strane, ali sad, odjedno kao da kači on sam krva te budalaštine, pa sećate se kada je bila afera braka paka prase, kada je stavljao ketchup i kao mene su prebili, pa u zadruzi, kada smo se potukli, on uzme onu krv razmože po licu da ispane kao da igra na kartu Filipa cara. Maja mi izgrbala i te neke priče, tako da to je meni stvarno smešno i ne pije to vodu. Jel on tebe smrti? Razne situacije sa muškarcima, da li si ikod razmišljaju da bi te možda žene bolje razumiješ na kraju dana? Pa ne, mislim da bi te žene bolje razumiju žene nego muškarci. U kom smislu sad, kako to da smrti? Hoću da bude sa ženom u vezi. A ne, ja volim muškarci. Nemo ništa protiv, poštujem svako opredeljenje, naravno 21. vek i ljudi nek rade šta hoće, ali ja ne mogu bez muškog pola. Mislim, kad kažem, ne mogu kada se zaljubim, na to ali. Majo, jel si se pokajala sad što nisi verovala onim ljudima što su ti govorili da nećeš uspeti sa Bilalom? Pa... su bili niko, u pravu na kraju? To niko ne garantuje. Sve dok ne iskušaš neke stvari, dok ne probaš, ti ne znaš da li ćeš uspeti, da li će to biti pad ili uspon, ali znaš kako, svake greške opet naučiš neku novu lekciju i shvatiš zapravo kako stoje stvari. Možda je mogao da bude i lepše mnogo, možda nije, ali očigledno da nismo jedno za drugo. Da li će se konačno desiti taj after sa Zvezdanom? Ne, nema potrebe. Jeste u kontaktu vi? Nismo i nema potrebe da budemo. Želimo sve najlepše i to je to. A sa Anom Ćurčić? E, sa Anom sam super, da. Čujemo se i on će imao sve najlepše da kažem. Večera se gosta u emisiji, tako da želim se sreći. Kako gledaš na njenu vezu sa Acom Bulić? Ja ne volim da sudim ljudima, svako neka radi u životu ono što ga čini srećnim, ko sam ja da sudim, tako da ako njima lepo, ja im želim se sreći.
Meni je Taki rekao da je tebe Bilal maltretirao i pre nego što je došlo do ovog haosa. Jel to istina? Da je te ucenjivao? Ucenjivao, da. Nije mi dao da okači svoje slike na Instagramu. Bukvalno, kada dođem u emisiju, on me natera da ucenjivanjem, da izađem iz iste emisije, napravim problem sa kućom u kojoj sam već godinama. Mislim da su to ozbiljne stvari. Ljubomorica konstantno, imam i ja tu dozu u sebi, ne mogu da kažem da nemam, ali on je dizan s time da sad. Je li istina to da je njegova majka stala, da je tvoja majka stala na njegovu stranu i da su oni bili u kontaktu? Nije stala na njegovu stranu, čuli su se isključivo kada se ja čujem sa mojom mamom, ali njih dvoje apsolutno ne. Je li istina da su tebi izbacili iz kuće, mnogi pišu komentari mama? Ne. Ne, mi nismo živjeli kod njegov kući, živjeli smo u mom stanu koji sam ja iznajmila, a kod njegov smo u kući sam kako bili jednom ili dva. Da. A kako to moguće da odlučuju da izviđaš muškarac? Kako, moguće da odlučuju? Da. Pa ja se negde vodim srcem i nikada nisam bila materijalista. A moramo, šta će? Samo da ja izađem, ja nisam iz te vaše elitne branše. Samo trenutak. Ali samo da ne mogu da kisnem, ja sam se svuda sakrila. Čekaj. Aha. Ide kamera. Može? Može. Sanja, izgledaš sve lepše i lepše, iz dana u dan sve lepše i lepša. E, hvala ti. Jel to zbog zaljubljenosti? A u posao, da. Zaljubljenost u posao, a i malog, na male napasti koji imam kod kuće, koji mi kida živice, pa eto, i ne jedem. Šta se malo predesilo s to malo napasti? Pas. Zato što je pas danas sedam sam, danas, i je toliko ljut na mene, i tražim cipele u cipelarniku, i okrenem se, i samo pokućam valjaju. On se priškio, onako lepo se priškio i naravno postoji nešto na mokraću, tako da je odnosa. Ali dobro, to su čari, kad imate malo psa dok se navite, i on i ja, i to je dobro. Deci nam večeras je došla kod Ane Radulović, šta si poklonila? Normalno, je to najlakše danas? Više najlakše, nego u čega bih kupovala nešto što možda nije potrebno, onda može sebi da priušti, da skupi 1, 2, 3, 5, 10 govorki i kupi sebi nešto kvalitetno što može da koristi u malom nekom boljem sedmanju. Zadruga 7 elita. Dobro. Dosta se spekuliše o tome i onako pompezan sam nasnik. Da li tebe možemo očekivati kao učesnicu ili kao voditeljku? Pa ja već radim kao voditelj, da nisam ću nastaviti u tom pravcu, da nek se drugi pokažu u realitiju. Ja sam se svoje ciljeve što meni tiče ostvarila. Kako sam ja tako ušla kada treba u taj isti realiti. Meni je mnogo lepo što ove strane da njih komentarišem, da ugostim narodni vas i sve novinare, da ih zajedno komentarišemo, a ne mislim da je bolje da se ja malo poučem, jer sam ja dovoljno učim vaše sliče meni. Jel ti onako pišu poruke, Sanja uvedi me u zadrugu, molim te, šta nude? Pa, ne, više ne dobi, kao molim te, kao sredi mi razgovor kod velikog šefa. Mislim, to rade generalno na mora, vole da napravite mi kao casting, da sam malo našali sa ljudima, ali ne, ja iskreno ne poznam se tim stvarima, znaju mi opišu da trebaju da se da pošli mail, šta bi treba za reality, i da tamo mi povrati. Šta bi im rekla novim kandidatima, čega da se drže prilikom ulaza? Čega da se drže? Joj, ja sam ulazila tri puta. I ja da sam bila pametna, ja bi to sama napravila. Tako da, god nekog savjetujemo, ne može. Jednostavno, to je dug period, 24 godina kada smo pod kamerama i neke stvari ne možemo da sakrijemo. Pa da li se kaješ? Pa i kad se neka emisija, zato što kao i svaki posao, kao i svaka situacija u životu, nešto donese, nešto odnese. Tako i ovo, ali ja sam stvarno pokušala da maksimalno izboriti to na najbolji mogući način i nadam se da sam uspjela, tako da mogu da se ne krajem za mnoge stvari, za neke se naravno krajem, ali počnemo, ljudi smo, grešimo i pitam da ne ponavljamo greške. Na kraju se nisi pojavila na svadbi Anite i Matore, zato što nisi ni bila pozvana. Ne. Pa nisam bila pozvana. A jel bi otišla da si bila pozvana? A ne. Ne bi? Ne bi, ne bi.
stvarno mislim da je to završeno poglavlje odavno za mene. Kao što kad sam je zvala za intervju, znači da dam izjavu za celo do slabe za nepa, nema potrebe da me više bilo ko pita za nju, pita nju za mene, jer sam ostalo davno da vam završila celu našu priču i odnos. Pa da li si sam ja se vratim sa malu prošlost, možda sam makro videla tu neku svoju, da stanete pri matičara, neko da si gledala, da li si vezu gledala tamo na taj način? Pa da, da smo pričale, pričale, o tome jesmo, maštale jesmo, ali jednostavno probala sam, videla sam, bilo mi je lepo, ali mislim da ja želim neke druge stvari. Je li to znači da definitivno više neće biti žena u tvom životu? Ne, ne želim da neće biti. Samo muškarac? Samo muškarac. Pa je li, da li ta veza je bila baš iskrena ili samo za show, biz ili tako ne? Pa pomislim da je bila iskrena, mislim, pomislim da je bila fake, ne mislim da je fake. Ja znam, ja znamo kako je nama bilo, mi smo priživjela i poslo da nam je zajedno. Ko hoće da vera da gore, ko neće ne mora, stopno je bravo na više. A o šta si se zaljubila u Mato? Šta? Dobro, kako komentariš njen izbor sadašnje, o njenu suprugu možemo da kažem? Lepa devojka, treba da poradi na mnogim stvarima, ali ima naravno dosta vremena pred sobom, mlada je, ja mi želim za vas najviše. Budući da si ti sa Matorom prošli i sito i rešeto, šta bi rekla Mato, šta bi rekla Niti kada je u pitanju Matora, čega da se čuva? Komentari će prvo sada kriče lavina komentara. Da treba neke stvari da zadrži u sebi. U kom smislu? U svakom smislu. Da, a ne samo djelatno pitanje, generalno kad uđete u odnos sa nekim, ne trebate 100% da vas otvori i da vas radi. Treba da ostane nešto ono samo za vas što vi znate, jer nikad ne zna kako to može neće u svakom smislu. Pa to, hvala ti puno. Hvala ti puno. Hvala vam.